Braćo moja, impadin, šonadin i krskadin su live u 5 sati na trovu. Imate link dole prvi u deskripciji, znači ni manje ni više liveujemo džunglu, tako da obavezno dođite. Ljudi moji, braćo moja, legende moje, dobrodošli vi u novi Šonetov najjači Minecraft video na Balkanu. Odmah na početku ostavite jedan ogroman like, dosta basranja. Idemo 15.000 lajkova, braćo moja, sad i odmah. Jel to pošteno, Impe? Te reci meni, reci ja meni. Pošteno, konjino pa, jedno. Pa normalno, isto tako ljudi, obavezno lupite taj subscribe, zašto Impe, ajde reci ljudima sad i odmah. Da bi mogli da pratite, ne da pratite, nego da Šone dođe do 500.000 subscribera, pa, normalno, prije. To je to, a šta mi danas radimo, reci ti i meni, a i ljudima, tražimo. Konjino. Koljino jedna blago, blago tražimo, čestove. Joj, halo, pošto ste nenormalno dobro podržali Impeto video, odlučili smo da snimimo i drugu epizodu, ali ovaj put kod mene. E sad, Impe, kako, gdje tražimo čestove, blago, gdje, šta, ha? Evo rudnik, ovdje vidiš rudnik, eto dobro, ga. Dobro, dobro, rudnika, Impe, šta je ovo, buraz? Šta je ovo? Pa tu idemo unutra, tražimo te čestove, bukvalno ovo je rudnik sa blagom, kontaš. I kao što vidiš, kod mene na nametagu piše 0 čest, znaš. Pa, kad vidim, pronađemo ja. Čest i kad ga otvorimo, bit će logično 1. Kad pronađemo drugi čest, bit će 2. I tako znači, ćemo čekaj, se čekaj, praktično. Čekaj. Čekaj da ti objasnim. Ajde, tako slušam, ćemo se slušam. Tako u 10 minuta ko će pronaći više čestova. Aha, dobro, pa pošteno, pošteno buraz moj, znači ja sam tebe saslušao sve od A do Ž, međutim Impe, halu, odmah, mislim na kraju ovog videa ćemo mi znat ko je zapravo pobjedio, jel tako, tako je, znači halu, pa ja ću da pobjedim, ajmo dalje, koji je moj čest, koji je tvoj čest? Lijevo moj, desno tvoje. Aha, dobro, da vidimo, hoće li se ovaj čest računat kad ga otvori? Neće, taj slobno moš otvoriti. Neće, stvarno, aj, Impe bala. Šta je? Pa šta je ovo? A to je konju jedan da možeš kasnije kopati ako ti bude zafalo, mislim nije dobro, zafalo ako ti bude trebalo slučajno ja da nešto kopaš. Ja sam mislio mi ćemo kopati sa nekim boljim pikeksom pa ovo će da bude žestoko. Šta bolji mama ovo će jedno. Da bude žestoko, ništa Impe, kad krećemo, 3-4 sad ili odmah. Pa vidi ovako, ja preporučujem da tipa kad iskopamo to, da se vratimo, dobro. Neću da iskopamo, kad nađemo čestove u tih 10 minuta, da dobro. Se vratimo i da imamo ko je šta pronašao, pa da imamo ko će pobijeti, može? A misliš da idemo na taj fazon, znači ko će najviše čestova da otvori, ko i boljih i više materijala da pronađe, tako jel to? Je, vidimo ajoj, ajoj ljudi moji, znači marš konjino jedna, ljudi, ukoliko još uvijek niste lajkovali video, sad je pravo vrijeme, halo, ja krećem Impe, ja ne, nema za zalj, pa halo, pa jel 10 minuta da... kreće sad, nemoj lagat, joj ljudi moji, Impe, nemoj nikakav armor, čekaj, stani, moramo blago da nađemo, uja, otvori o, inventor, evo blaga, slučak. Evo zlata, džizla, aha, ma dobro, vidio sam ja tu, ne računala se, valjda majmune jedna, ovam, ne, šta? Nema ništa, nema, ne, ou, Impe. A, isto prora, pa nemoj na početku, odmah na početku, to je to Rocky, znači nema me jače. Ne može mi niko ništa jači, samo od sudbine, idemo dalje ljudi, idemo dalje, znači ajde da vidimo možda da nema u ovom zidu kakvi, razumiješ ti mene, ovaj, kakvog blaga, okej, okay, malo sam počeo i da mucam, ali nikom ništa, Impe, jesi pronašao šta, jesi li pronašao nema, šta? Nema, nema, znaš što cvijeće ovdje. Bogat cvijeće, ja. Pa ništa, ajde, bolje išta nego ništa, impadine, brate moj, znam ste ovako sad naleti na neki čest, joj, Rocky, ija, Impe. Slušaj, ej. Da li bi se računalo sad kad bi ja pronašao dijamante ovdje? Pa, hajde, nek se računa, ali ne računa se, samo ono česta. A, Šone! Zato, šta je? Šta je? Našao. Lažiš, gdje si? Boga mi kažem. Aha, vidim ti nintek, dobro. Čovječe. Gdje si, Impe? Evo me ovdje, ništa si ne vidi, dobro, ej, čekaj, halo, Impe. Ja otvorio jedan čest, men se nije računalo da sam otvorio čest, zašto to im padne, brate moj? Pa ne znam, moram to da provjerim, čekaj sekund. Ajde konjino. Pa Šone, brate, ja sam sad ovo provjerio, moraš uzeti čest da bi ti se uračunalo sa stvar. Čuj uzi, pa ja. Pomenu ne, ja sad ne znam gdje sam, kucam, jesam došao ili sam pošao, Impe. E, ovo nije pošteno. Odakle smo čest? Pa tam na početku, evo ga, ovdje je, dobro. Uzmi ga, ajde. Dobro, opa, uzo i šta sad? I sad ga postavi ga. Eto, znači bukvalno ga moraš uzeti post... Ja, pa tako ti se uračuna odo i ja sad uzeti ovaj stakić. Oj ljudi moji, pa ja ne mogu da vjerujem, joj šta je vremena izgubi. Ja ne mogu vjerovat, šta si pronašao, Impe? Ma nisi svjestan, evo ga, 1-1 je sad. O, Impe, brate moj, pa ja ne... Jel sam ja ovo vidio čest, ili se meni učini, Impe? Ja ću vidio čest, ne znam. Nemoj sad da si još jedan čest vidio. Ko da sam vidio čest... Pa evo ga, ja sam čora, ja ne vidim. Impe, čest. Pa i ja. O, Impe, šta i ti bila?
I ja sad nađu čest još jedan. Lažiš govno jedno. Ozbiljno ti kažem. Pa kako to tako impe? Čekaj, evo uzao sam još jedan. Čekaj, nije. Dva burazbora. Ništa, idemo dalje. Koliko je prošlo otprilike minuta? Pa ne znam, nija, znači ne računam ovu. Vidi ovdje lava, pa nije džaba ovdje lava. U stvari neće ovu zatvarat. Ajmo dalje da kopamo. Ajmo dalje, ljudi, impe. A, impe. A, ljudi, vi ste mi svjedoci. Impe, sam ćeš mi tomu. Zaboravio sam treći nešto. Šta ćeš mi reći? Tamo gdje pronađeš čest, postavi na njeg cobblestone, znaš, da se zna da staje otvorio. Impe, ne interesuje me ništa, buraz moj, vidit ćeš prazan čest i to je to. Impadine, brate moj, pazi ovu, dva česta sam našao. Dva česta u jednom prostoriji, života milog, ljudi, vi ste mi svjedoci. Ja ne mogu to vjeriti, mašiš. Pa alu, aj što ti, ja rekao još jedan čest. Jel ovaj? Vidi, pa daj, ne diraj tu, ne diraj majmune jedan, znači nemoj slučajno da si ti prevario i da si uzeo ovu, jes čuo? Pa evo, nisam ništa, se ne brim, pa ne mogu, džaba mi to, što ne, džaba mi to, brate. Ja se obradovo ko dijete malo, rekao evo ga, čest Roki, znači ja ne mogu da vjerujem, ljudi moj. Čekaj, čekaj, pa imam feeling nekako da je tu, možda je negdje još neki. Nemoj da me pratim. Znači četvrt, ne pratim te majmune, majmunski, znači četvrt dva, jel tako? Jel tako, pa normalno je tako. Pa ljudi, pišite dole u komentarima za koga navijate i obavezno pišite da li želite možda part 3, jer ako želite, mi ćemo logično šta impe, šta da snimimo. O, snimite budale, da šta ćemo drugo. Impe, našao sam neku paučinu, nešto sam našao. Dobro, ja rekao čest, našao je to pa zakonjem ovdje. Čekaj, možda je tu neki čest, nešto, impe. Vjerujem ljudi da je ovdje negdje čest, 100%, pa još nisam pronašao. Šta nisi pronašao? Pa još jedan čest, došlo ova dva i to je to, nigdje više neče. Pa što dok je rodi majmune jedan, čekaj, mogu, nema ovdje ništa, impe, zaglavio sam se. Ovdje nema meda, konju jedan. Kako meda? Što ne prošlo u pilke 3,5 minute. Šta bolam 3,5 minute, lažiš. Ne, vraćam se ja, ljud moji. Vraćam se ja, nema od ovog hljeba. Znači ovdje nema ništa, braćo, žali bože, šta da se radi. Ja sam pokušao, a nije, joj, ako on to čast, kak sam se obradovao. Čekaj da vidimo, ovamo nema ni ovamo. Ja, impadine, brate moj. Pa halo, pa ono je nas kad malo bolje skontaš, izgleda usralo na početku. Usralo, ali tebe je baš usralo, če ti četvr čestat. Pa usralo, ne usralo, brate moj, čekaj. Imam feeling, znači tu su negdje čestovi, impadine, brate moj, ja tebi kad kažem. Ja više nijedan ne vidim, da ti iskren budem. Pa nija ne vidim, brate moj, znači nija ne vidim, ja ne mogu vjerovat šta se meni dešava, ljudi moji. Da vidimo, jesam ovdje bio, mislim da nisam, samo sekunda, ovo ćemo da zatvorimo. Vidim te! Gdje me vidiš? Nemoj ići za mnom, budalo. Ne idem za tobom, šta ćeš kad nisi prašao čast? Pa čekaj, polako, pa naćeš one! Šta je, smo našu? Ma ko je našu, budalo? Pa jesi normalna ti, čuj ja našu. Hej, budalo je... Impe! Ovo se ne važi, impe, zlatna jabuka bila. Ali važi će ovo je ovaj od ovoga, ja sam ga vidio, tako ne važi. Čuj, ti si ga vidio, ja sam prije otvorio, važi se, impe. Nisi isto otvorio. Impe, zlatna jabuka bila života, jel vidiš da je 5-2? Jel vidiš? Ostavi to, vidi! Aj, to je papa. Znači tako ćemo pa, ljudi, pa jel fair i pošteno sa moje strane? Pa, ja mislim da je... Čekaj, od mene, bež od mene. Pa čekaj, konjina jedna, da te pi... Joj, šta vi rekao, bolam. Da te pitam ja nešto, impe. Šta ćeš me pitat? Pa, buraz, ako je zlatna jabuka, zar ona nije vrijedna? Ja, ali nije to taj čest, nije to taj... Čekaj, kako nije, buraz moj, ništa me ne interesuje. Ajde, nek ti bude, kao meni, jest, ajde. Joj, moram dobro da pogledam svaki ćošak, braćo moja, halo, impe. Što, nemo ga! Boga ti, eto, ti pronašu ga. Malo sučka, nisam. To, Roki, sam ti blefiraj, Roki. Sam ti, joj, ja se ponadu, rekao, evo ga, i ovdje još jedan čest. Međutim, izgleda da nema ništa više od čestova, da nema tu možda nešto. Ja, prašu. Ja ne mogu da vjerim, pa ovo mi je lično na čest. Jesi? Bježi tamo, nemoj me negirati. Jesi, kuci impe, P2 i dalje, P2 i dalje, što nadim brat vodi. Šta je? Šta je, sad si pronašao, jel da? Jesam govno jedno. Aj, pa tvoja ona dva česta što si ti pronašao, rekao vidi, ali nusra dva česta. Pa to je to. Evo ga, napukul, ja ne mogu da vjerim. Da bog da se usro, govno jedno ono. Pa nije bud, alo ti već otvorio ovaj čest. Pa to, Roki. Šta je? O, Bože, evo česta napukul. Boga ti, impe, ja sam u velikom problemu, impadine. Kako? Eto, vidi, 5-3 je sad. Čest da ti vidim name tag, impe. Šta je, majmune? Još jedan. Lažiš govno jedno, lažiš da si još jedan pronašao, da nema ovdje šta. Ozbiljno ti kaže još jedan čest. Da nema ovdje šta. Hajde, molim te. Evo, gledaj sad. Bam, 5, 4, aj.
Bogati P4, pa šta ja sada radim, Padine? A nije ovo ono što sam ga već vidio, stani, kako, ne kontam, Impe, nemoj slučajno da si iščitao ovu burazmu. Šta, nisam iščitao, evo što ti sad pogledaj, lijepo, fino, koji će sad rezultat da bude. Yes! Šta je? Evo, pogledaj koji će rezultat da bude, bam. 5, dobro. Pa, 5! Impe, panika me hvata, brate moj. Ode! Šta je? Imamo još 2 minute. Čekaj, bolam 2 minute, stani koljino 1, nije fair, što nije fair, ljudi moji, aj molim te neki če. Ja ne mogu, jao, taman sam se ponadu, da nima ovdje nešto. Kasnije mora da razumamo koje našo više stvari i na kraju ćemo tako vjerojatno da vidimo koje pobjede. Impe, pronašu! To je to, pa zna se ko će da pobjedi, Impadine. Nemoj da, serijes da se pronašu. Kad bi samo znao šta imam zlatnih jabuka, burazeru moj, pa tebi pozdilo, brate moj. Evo, stavit ću ti ovdje kablstvom čisto reda radi, ajmo dalje, 6-5, 6-5, brate moj, da vidimo da... Ja ne mogu da vjerujem da će biti 6-6. Pa čega nađe majmune? A mogu treći šone da će... Nemoj, molim te, 7-6. Nemoj, lažiš. Sad tek laži. Evo ga čest, Impe. Da li lažem, ali evo pogledaj. Praza, vidi života ti, 7-6, ljudi moji, ja gubim. Ja, evo ga, još jedan čest. Pa, Impe. Je li taj praza? Impe, 3, česta prazna, ubiću te. O, jela si me istrolovo, konjino, ona jedna konjasta, ja ne mogu vjerovat. Evo da postavljamo cobblestone, eto, nećemo postavljati. Evo ga, to. A, Impe. Impe, nosi kiriki, ali mi su na mali kao kikiriki. Jes pronašao lis? Ba, pronašao, Impadine, ništa s ti ne skiraj, brate moj. Ništa s ti, gledaj sad, 7-6, jel tako? Bam, 7-7, ajmo dalje, majmune. Ajmo dalje, majmune, to je to, Impadine, može biti 15, ja sam definitivno pobijedio, da. Nemoj da seriš, da. 7. Opa. Ja ne mogu. Čekaj, bam, 8-7 ljudi moji. Ništa, kraj, prošlo vrijeme. Jel kraj, sigurno kraj, Impe. Jel to pošlo kraj po razmu? Impe, još jedan čest sam pronašao. Ne važi, nemoj da biš to uzao istog. Dobro, neću, ali sam pronašao, to je to ljudi moji, pa očigledno. Znači, pazi ovo, što se tiče ovih stvari, ja sam definitivno pobjedio. Znači, pronašao sam više čestova, a sad ćemo da vidimo ko ima skuplje i bolje, Impe, materijale. Impe, pa ja našao još 2 česta. Ali ne, nisu prazni, što je najgori. Pa ja sam vidio ove čestove od ozdu. Ja ne mogu vjerovat. Aj, kapaš, onda, nemoj da ništa uzeo. Gdje se sastavimo, jel gore iznad? A evo ja idem, ne znam kud da dođem pa kopam gore. Ajde, eto i mene, brate moj, sam da nađem izlaz i ja odavde. Konjino, jesi li izašao, majmune, ja došao. A? Čuo sam, jesi izašao. Jesi izašao, ja napolju, jesi... Pronašao sam put da izađem, majmune. Ajde, polako, ajde, Roki, ajde. Oj sa, Roki. Kako se osjećaš, Impe? Kako se osjećaš? Evo, ne znam, kako se ovo je ovdje moje lijevo, tako da ja ću ostaviti sve svoje stvari, ti ostavi sve stvari pa ćemo da vidimo. Gledaj sad ovo, Impe, gledaj sad ovo, Roki. Nemam neki, mislim imam lijepi stvarčica, ali ono, šta ti ja znam. Joj, da li sam iskopao ovaj gold ur ili nisam, ne znam. Aj, neću njeg da ostavljam tu, dobro. Ostavit ćemo ovu, ma ljudi moji, ne možem niko ništa. Slabo, Bogam, slabo. Ne možem niko ništa, jači sam od sudbine. Impadne, evo ja što sam pronašao, evo otvori. Ajde otvori da vidimo reakciju i... Ojoj... Šta je? Jesu bolje stvari, daj mi reci. Nemoj da smiješ trulogu, a? Šta ti ja znam? Stam da vidim. Više dijamanat, nemaš golda, zlatni jabuka, ove ostale stvari, kontam da su bolje moje. Aaa, ali ti imaš totem ovaj. Imam totem, imam, vidiš, netheraj chestplate, netheraj sword. Ali dobro, tu smo prilike. Ljudi, pišite dole u komentarima koji ima bolje i jače stvari. Ja imam enchantovanu zlatnu jabuku. Dobro. Pa nije loše, uglavnom znači tu smo, što se tiče ovog, znači tu smo opet kažem, uglavnom ljudi moji, da mi ne dužimo više, opet kažem, ako želite i treći dio, pišite dole u komentarima, a mi ćemo ovdje sada stanemo, vi ukoliko ste uživali, ostavite like, share, subscribe, posjetite brata Impeta i to je to, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro, poj!